Oscar senza poter. Idemo prvo u Slavi. 100% ovči staroplaninski sir. Koliko sam razumeo Vladana Vasića, najavljeno je da će ova deonica odavde pa do Slavenije biti asfaltirana takođe, daj Bože. Evo, pogledajte. Tu je malo krpljeno, ali eno je farma Bele Vode. To je asfaltirano. Šta su ovde radili?